takve pritužbe, ja mislim da je to suvišno pričati o tome, jer svaki vlasnik vodi računa da što duže opstane, da bude što jeftiniji, da privuče što više mušterija, da može od toga da živi. Moguće da je negde gde je konobar ostao sam, ali znači, to je ipak slabost samog poslodavca ili gazde. Moj konobar zna, za 50 dinara, za 50 para, ako ukine gostu, ne mora me čeka da mu ja dam otkaz, znači može sam da ode. Jer kod mene je pravilo, ako nema 10 dinara da vrati gostu, mora da vrati 20, ako nema 20, vratit će mu 50 i tako naredno. Znači ne sme da ukine gosta ni za 50 para. Kako vi ocenjujete generalno ovaj sastanak i razgovor o ovom problemu da se razvija turizam kod nas, ugostiteljstvo koje je inicirao gradonačelnik? Da, zahvalio bi se gradonačelniku, pošto je prvi put malo osjećaj tako da nam pomogne, da nam pruži jednu podršku. Znači mi zaista nemamo neki kadar, mi sami školujemo taj kadar, znači ono što dođe iz škole, znači prvo moramo godinama da ga navikavamo, da ga učimo kako treba se pripremi, kako treba konobar se ophodi gostu, znači što ja kažem, kultura govora je najvažnija ovde u našem kraju. Nismo mi više oni Piroćanci koji smo zaostali i ima puno tih viceva koje smo sami mi ispričali za sebe. Znači ipak smo mi ljudi koji volimo da ovde uslužimo, volimo da učinimo više onom gostu nego svom rođenom detetu.